Razgovaramo sa Kajom Barničević i Lukom Pavlovićem ovde u teniskom klubu Haron u toku je dnevnih kamp, pa me zanima kako izgleda vaše leto u Haronu. Pa, treniramo od ujutru i imamo posle, mislim imamo pauzu između treninga oko 12 i tu ručamo, družimo se, igramo karte i tako. A onda posle imamo opet trening, zavisi od do 4 možda i ceo dan treniramo. Kondicija? Pa, dobro, kondicija ujutru, zavisi kako kome. Aha. I s kim si ovde najviše? Ko je sve drugarica i to drugarica? Pa, Andrijana Brkić mi je za sad super. Mislim i Ksenija Tmušić i svi su mi da, super. Da, iz te generacije. Da, svi smo, da. Dobro. Luka, kako izgleda tvoj dan? Evo, možeš pridržati. Da. Pa, ja, evo, malo je drugačije. Ja imam individualni trening svaki dan, radim kondiciju, trčim ujutru i to nisam, ne treniram baš sa njima, ovaj, pošto imam neki drugi program. Da, da, imam individualni i onda malo više popodne kondiciju. Kako eto, traje kondicija? Pa zavisi ono, sat i po otprilike. Ovaj, eto, to je to. A što se tiče, znači, dobro, individualni trening, a grupni... Ne, ne, to nemam, više sam... Sparing je, ili imaš s kim? Sparing? Pa imam, pa igrači iz neke druge klubove, nema ovde baš ovaj, moj uzrast... A s kim, otprilike? Pa ima Boris Butulija, Lazar Vojinović, tako to, Cipi, mislim, Miloš Nikolić. I tako, evo, spremam se za turnir sad. Koji je to? Imam u Skoplju dva futuresa, ali imam onako mesec dana sad pripreme, tako da eto. Srećno. Hvala puno. Htio i tebe da pitam, koje ćeš turnire sad imati? Pa, trenutno se spremam samo za ove, za ove ovde turnire po Beogradu, mislim po Srbiji. Ništa nešto, ete i to ću od sledeće godine. Da se spremam sad. Znači, vi ste u znaku šljake i sunca. Cijelo leto, tako da. Važi, srećno ovaj, na svim turnirima i uživajte ovde u Haronu. Hvala.